Ja se izražavam kroz formu fotoeseja. Znači, to su uvek, to je forma fotopriče. Kada ste zaposleni kao novinski fotograf, stalno se nešto dešava i vi stalno morate da budete na terenu i nemate vremena za druge stvari. Recimo, sada sam zainteresovan za ovu priču o mladima na Balkanu i nameravam da posetim možda još neke regione, odnosno neke druge zemlje.